Koliko god se trudili da zaista budemo novinarski i objektivni, iz nedelje u nedelju, iz priča na terenu sa stočarima, odlasku u njihove domove, na farme, gotovo uvek nas navode na zaključak da danas baviti se stočarstvom, a pogotovo govedarstvom, zaista predstavlja najveći izazov u srpskom agraru. I dokle god nama delovalo sa novinarskog aspekta da ovakve reportaže uvek sa sobom donose priču o tradiciji, o višedecenijskom iskustvu nasleđenom od predaka, pa samim tim i predstavljaju mamac za gledaoce, danas priča o farmerima koji su u mlečnom govedarstvu sa sobom nosi i tugu brojnih stočara, koju je možda i teško dočarati našim kamerama. A verujte, u današnje vreme i našim ekipama zaista je teško da nađu stočara koji želi da stane pred kameru, jer kako sami ističu, nemaju šta lepo da kažu i pokažu. Ipak, naš stari poznanik, gospodin Ljubiša Mladenović iz Simićeva, rešio je da ponovo stane pred kamere i zaista pokuša da dočara probleme koji ga more. I ne samo njega, već i njegove brojne kolege. Na njegovoj farmi bili smo pre nešto više od 6 meseci i tad nam je rekao da je stanje u mlečnom govedarstvu zaista kritično. A kako čujemo iz današnje perspektive, za stanjem od pre 6 meseci, on danas ipak žudi. Za ovih 6 meseci mnogo toga se promenilo. Jedna strana dobra, druga strana loša. Zadnji kvartal prošle godine nam je ulio nadu da će biti spas u srpskom mlekarstvu što se tiče cena i svega toga, otkupne cene mlijeka najviše. Međutim, početkom ove godine sve to, kako da vam kažem, počelo da se umanjuje i nada i otkupna cena mlijeka. Znači, sve to i dalje pada otkupna cena, iz mjeseca u mjesec se smanjuje i pitanje je dokle će to da traje. Od mojih ideja uradio sam mlekovod, mlekara mi je pomogla i banka, kredit sam uzeo, pola-pola. I to je to. Ali ja sad to treba da vratim, taj kredit, a meni cena mlijeka pada. Samo to mogu da kažem. Jasno je da stočari ne bi ni izlazili na ulice i ne bi blokirali saobraćajnice dva puta za ovih 6 meseci 2023. godine, da stvarno nije kritična situacija. A Ljubiša nam govori i koliko je on dobio manje novca u prvom kvartalu ove godine za razliku od poslednjeg prethodne. Zadnji kvartal prethodne godine je cena bila do 68,9 dinara, zadnji kvartal. A to je trajalo do, kako da vam kažem, do januara, februara meseca. E, nakon toga je krenuo pad po 3-4 dinara, neke mlekare su, najveća mlekara je odjednom oborila za 90 dinara. Znači, sad je ta neka cena, znači od 50 do 60 dinara, na mnogim mestima je još i manja. Znači, meni je najavljen, da se razumemo, ja nisam u ratu sa nikim, ali i mlekara zbog velikih zaliha, robe i svega toga, jednostavno je ugroženo poslovanje. Mnogo se uvezla roba sumnjivog kvaliteta koja jednostavno guši i nas proizvođače i mlekare i ceo lanac. Pa krajem godine je bilo 25.000 dinara po matičnom grlu i 10 dinara je bila premija po litru mlijeka. Nakon novih protesta, pregovora i svega toga, to je povećeno. Premija mlijeka je povećena sa 10 na 15 i posle je povećena sa 15 na 19. Premija za matična grla je povećena sa 25 na 30 i sada posle ovih protesta je sa 30 na 40. Što ja pozdravljam i sve pregovorače koji su to izboksovali. Ali, sa jedne strane. S druge strane, mi imamo da mlekare svako povećanje naše premije, mlekare smanje otkupnu cenu. Znači, mi ništa ne dobijemo. Plus što su troškovi života za 6 meseci samo rapidno, iz meseca u mesec, išli na gore. A naša suma para od mlekare iz meseca išla na dole. Znači, meni je razlika skoro zadnji kvartal 2022. i prvi kvartal ove godine 200.000 manje. Teško je zamisliti da bi iko bio zadovoljan da mu između 150 i 200.000 dinara gotovo ispari. A najveća nesreća u svemu je da se to dogodilo u vreme kada je bilo potrebno planirati prolećnu setvu.
mi nikad nismo u istoriji imali skuplju jesenju i prolećnu setvu. Znači, tih 200.000 u tom momentu kad je jesenja i prolećna u tom razmaku sam kratak. Svi se hvataju za veštačko đubrivo kao da je sad jeftino. Sad jeste jeftino, ali je bilo po 110-120 dinara u jesenju. Semenska roba žita je bilo od 80 do 100 dinara. Semenska roba žita. Pričam za jesenju setvu. Sada je, znači, najobičniji džak bio 6.000 dinara. Ureje je nešto spala pred kraj na 80 dinara, 70, 3, 4, 5, ali to niko nije uzeo, svi su uzeli po 80. Na Agro Rock je bila po 100 dinara, ali to pred kraj, početkom godine je bilo mnogo više. I mi smo, znači, hemija to da ne pričam. Hemija je otišla, ma sve je otišlo. A baš u tom trenutku kad su semena i hemije i sve to, baš u tom trenutku je nas ovo zadesilo sa padom cena. Na poljima, još je i gora situacija. Još je i gora situacija, mi smo imali maj, kišovit, dosta. To je dosta uticalo na ove kulture, koje, znači na pšenicu, na repicu, koje treba da najačam. Koje treba da stignu, dosta će da smanji njihov prinos to. I pitanje je kakvog će kvaliteta to zrno biti. Znači, mnogo je kiše bilo, evo sad nas omete da pripremimo hranu, da pokosimo, da senu izvučemo. Dosta tuče grada u okolini, mnogo ljudi presevaju. Jednostavno, što se tiče i ove druge strane, tu smo još gore položaj. Može se desiti da se ponovi 2018. da proklija zrno žito. I da tek onda budemo u problemu. Dogovor stočara i države jeste doneo određene pomake. Na papiru povećanja jesu stvarna, ali na terenu se još uvek ne osjećaju promene, ističe naš sagovornik. U zadnjih mesec dana dešava se samo jedno, da nakon odluke da o povećanju premije s 15 na 19 i po mlečnom grlu sa 30 na 40 i po hektaru sa 9 na 18, dešava se to da mlekare još više obaraju cenu, da životne namirnice kad odeš i za kućnu potrebu u prodavnicu su sve skuplje i skuplje. Veća količina jednaka je većoj zaradi, pravilo je kojom su se govedari dugo vodili. Stoga je logično bilo da je želja mnogih da se s vremenom na vreme proizvodnja i proširi. Danas, međutim, ova računica nije ista. Govedari sa velikim brojem grla na muži danas gube daleko više. Ako sam ja izgubio za treći kvartal i za prvi kvartal od 150 do 200 hiljada samo na razlici u ceni za 10 muznih grla, pa ovi su izgubili mnogo više. Jeste da je premija povećana, ali sve to umanjuje otkupnu cenu. U današnje vreme samo da sačuvaš brojno stanje, a o povećanju to niko ne planira. Logično se postavlja pitanje, ako je situacija toliko crna i ako se izlaz ne vidi, zbog čega ovaj stočar i dalje nastavlja sa mlečnim govedarstvom? Pa ne bih nikom preporučio ovaj posao. Ovaj posao je 365 dana u godini, zahteva veliko odricanje i od porodice, i od prijatelja, i od svega. Zahteva jednu veliku obavezu, to za mladog čoveka nije. Samo to mogu da kažem. A i jedna druga stvar, svi mi kažu što ćeš, što ne batališ, sve je to lepo, ali ako batalim, ja gubim i sebe pre svega. Znači, gubim sav ovaj moj rad i odricanje za ove godine, to pada u vodu i mojih roditelja i deda i svega toga što su se oni mučili, to sve pada u vodu. Najlakše je sve prodati. Jedan po ko batali taj posao, više nikad njemu i njegovim pokolenjima ne padne na pamet da drži krave. Koliko ste daleko od toga nečega nezamislivog trenutka? Pa nisam uopšte daleko od toga. Nažalost nisam. Znači, ako ja sa ovih mojih 10 grla i 7 u pripremi što imam, celomim, mogu zamisliti kako je mojim kolegama sa više. Znači, oni su mnogo više uložili u izmuzišta, u robote, u,
u objekte, u mehanizaciju. Ajde, mehanizaciju će da proda. Kome će da proda objekat? A to je, mogu da vam kažem, jako mukotrpan posao i krava ne može da se poseje i da nikne. Krava treba 3 godine da bi se dobila, ali ne donese je roda, nego opet neko treba da je donese na ovaj svijet. Treba krava. Znači, treba reprodukcija. Koja je sa ovim stanjem mnogo ugrožen, jednostavno ugrožen opstanak svih nas. Ne samo stočara, znači sad na ovu cenu žitarica, boga mi, svi ćemo biti pokojnici. Malo će biti pokojnika. I zaista, ako je osjećanje ponosa jedini faktor koji i dalje sprečava govedare da stavljaju katanac na farme, čini se da se ne smeši svetla budućnost ovom segmentu poljoprivrede ni u godinama koje su ispred nas.